Dobrodošli u moj novi video i u petu epizodu serijala Preživljavanje u šumi. Sada sam pogledao ovaj snimak i nije mi jasno kako ovo svetlost od sunca nekim plavim zracima mogu sjava, nemam pojma šta se dešava. Šta ću da radim u današnjoj epizodi? E pa to ne znam, to je problem. Ja imam dosta dobar kamp, a da nije toliko dobro. Koja je šansa da se ovo desi dok pričam kako imam dobar kamp? Slomio mi se sto. Sada ću prvo da popravim sto, moram da nađem neko drugo drvo. I onda, da bi kamp bio još bolj, da bi se ja osjećao sigurnije, da bi ovdje mogu da provedem noć. To će sve da bude još bolje napravljeno. Skroz će ograda, ne da ovdje imate mesta, nego će biti zatvoreno. I ovdje, trenutno su mi ovo ulazna vrata. Opa, ovo su trenutno ulazna vrata, ovako. To isto mora se popraviti. Našao sam ovo drvo. Moja nova zamisao, prvo da napravimo da može da se zakuca u zemlju. Kolac mali, sada pravim kolac. Krenut ću odavde, ovako, vidite kako je već, ali i onda da dodajem još i ide timelapse toga, to jest prvo moram da nađem dosta grana. Nemoj na kameru. Toliko sam se uznojio i vrućine. Završio sam kao ovdje i tu to pojačanje ograde još ovamo. Ne mogu i da njih vežem, već sam potrošio dosta kanapa. Mislim da mi skoro ništa nije ostalo. Ako bi ona htjela samo da stoji tu tako, da ne bude skroz providno taj zid. To je to, i ovaj zid je gotov. Ovo neću ni da vežem. Sve sam uništio, inače. Višnju od mene. Sve sam slomio. Raspalo se ovdje, što je visilo. Ovo se slomilo, logično, zato što sam sekao ovo. Kako sad? Nakon najdosadnijeg perioda od kad sam snimao ovdje, od početka snimanja, evo ga, tu je završeno, ovdje svugdje kao završeno, tu,
ovo staje ovde. Ovde ću sada sve da pometem, da bi bilo lepše. Ajoj! Sada ću da pometem ovaj put, to jest da odguram lišće i sve. Sada možete da dođete i da spavate ovde. To je bilo to od ove epizode. Vidimo se u sledećoj.